Dok četvrte ere industrijske revolucije stigao je i u Srbiju puštanjem u rad nacionalne platforme za razvoj veštačke inteligencije i superkompjutera u državnom data centru u Kragujevcu. Sama investicija od izgradnje data centra do njenog opremanja koštala je 55 miliona evra. Krajem 2019. godine vlada je donela strategiju za razvoj veštačke inteligencije i time smo postali prva država u jugoistočnoj Evropi koja je to uradila. Kad pogledate da vam komercijalno ovde zakupljuju vašu memoriju i IBM i Huawei, najmoćnije svetske kompanije, da nam se sada javlja i Oracle koji želi da radi sa nama i to da radi na mnogo, mnogo višem nivou nego što smo i sami očekivali, onda to govori koliko smo napredovali. Mnogo, mnogo ljudi koji dolaze iz inostranstva vraća se u svoju zemlju i moja dobra vez za njih je ono što je država odredila platu, država će za gotovo 50% da vam uveća platu, govorimo o ovim najstručnijim ljudima koji se bave veštačkom inteligencijom. Kupovina superkompjutera od 2 miliona evra poslednje generacije sa visokim performansama i obradom velikog broja podataka za kratko vreme ključno je za razvoj najsavremenijih tehnologija na digitalnom putu Srbije. Ne čudi me što je Srbija izabrala baš Nvidia u cilju da postane lider na polju veštačke inteligencije i centra inovacije za međunarodne startupe. Superkompjuterima Nvidia menja svet oko sebe i doneće Srbiji informatički boom. Ponosni smo na činjenicu da će prvi korisnici platforme biti tri instituta, 7 tehničkih fakulteta, Univerzitet u Kragujevcu, 4 naučno-tehnološka parka. Koliko od sutra, Ministarstvo zdravlja će moći, zahvaljujući veštačkoj inteligenciji, da obrađuje veliki broj rengenskih snimaka i dobije rezultate koje ljudska pamet i ljudsko oko ne mogu više da vide. Pored interesovanja multinacionalnih kompanija za bezbedno čuvanje sopstvenih podataka, važno je i to da će Institut za molekularnu genetiku moći da uradi putem platforme i analize koje mogu da pomognu u prevenciji raznih bolesti. Srbija je jedna od 26 zemalja na svetu koja ima nacionalnu platformu za razvoj veštačke inteligencije i jedina je država u jugoistočnoj Evropi koja na ovaj način putem data centra i superkompjutera razvija IT sektor. Za Radio Televiziju Vojvodine iz Kragujevca, Ana Rebić.